Ali se spremam. Trutovi spavaju kao i uvek. Ovo sve ide, ovo sve radi. Nemoj molim da, se da ja vidim u finalu da si nešto isekla od ovih mojih porica. Poštovani gledalci, dobar dan. Vi gledate emisiju sa Hristina Ti. Moje ime je Hristina Veselinović. Prva gošća je posve zanimljiva, to ćete videti. Vidjet ćete i da je lepa, da je zgodna, izuzetno ambiciozna, obrazovana, elokventna i buntovna. Ona je nezavisni HR konsultant i zove se Milica Malešević. Dobrodošla, Milice, u emisiju. Dobar dan. Bolje te naša, Hristi, kako je ovo najava. Ja ću da se otopim. Hvala ti puno na lepim rečima. Sad, nakon ovoga, tako si lepo podigla energiju. Ja mislim, tvoja prva emisija od ovog trenutka da kreće. Kreće. Čestitam ti. Prvo da ti hvala jako lepo čestitam i želim da ovo, bez obzira na naše neformalno ćaskanje pre početka snimanja, baš da ostane u sklopu ovoga, na tvojoj hrabrosti, na tvojoj želji, na istrajnosti, na tome što ti je dovoljno da te neko ovako podstakne i malo gurne kada ti imaš neku svoju ambiciju i cilj, a dalje ćemo bukvalno da uzmemo kokici da gledamo. Odlično. Hvala ti mnogo što si pristala da budeš moja prva gošća i što si bila ta koja me je gurnula, zato sam i želela da ti zapravo budeš ta koja će otvoriti sezonu ove emisije. I ono što bih za početak htela da kažem gledaocima, da se mi nalazimo u severnom delu Zemuna. To je Milica odabrala kao deo Beograda koji zaista voli. Pa nam reci zašto baš severni deo Zemuna. E da, baš si me zbunila sa pitanjem. Zato što kad si mi rekla da odaberem lokaciju gde ćemo se naći i gde ćemo snimati, da je to moj omiljeni deo Beograda, ja sam shvatila da ja volim Beograd, da želim da živim u njemu, da je jedan od moje 3-4 miliona grada u Srbiji, ali da ja nemam neki deo za koji sam specijalno vezana. Tako da želim da istaknem, ovo nije mesto gde sam ja rođena, ovo je mesto gde sam provela deo svog odrastanja, i to samo zbog toga što Batajnicu u kojoj sam u to vreme živela nisam toliko volela. I onda kada sam se iz Batajnice doselila kada sam se iz Aranđelovca doselila u Batajnicu, imala sam 12 godina i Aranđelovac je grad čije veliki deo površine zauzima jedan park. I ja sam tamo odrasla, navikla sam na takvu atmosferu i doseljenje u Batajnicu mi je bilo baš onako veliko razočarenje. Što se tiče samog kraja i tako dalje, nema parkove, nema ništa tako lepo. I onda je negde ovaj severni deo Zemuna zapravo u vreme dok sam ja živjela u Batajnici, kako kažem u Bataji, bila neka prvi park, prva lepa civilizacija za mene. I išla sam i u srednju školu u Zemunu, u srednju ekonomsku, treću, malo pre što smo prošle pored nje, to je nekih 5 minuta vožnje odavde udaljeno. I sviđa mi se ovaj deo, ne samo što mi je bio onako, da kažem, spas kad sam se doselila u ove krajeve, severnije od Aranđelovca, nego mi se sviđa i činjenica što je tako stariji. Mislim da ćemo to malo prikazati posle u šetnji i gledaocima. Da, generalno sam ljubitelj starih gradova i starih delova grada. Ne mogu sebe da zamislim da živim u najluksuznijim zgradama, u Beogradu na vodi, u svim onim delovima koji važe, imaju lepu reputaciju, gde je zapravo i najskuplji kvadrat i slično. Meni bi neko morao da plati onoliko koliko to košta da bih ja tamo mogla da živim, i zato smo sad u Zemunu. Sjajno. Da li postoje neke emocije, odnosno nešto što te vezuje za ovaj kraj? Ali imaš neke uspomene, neka dešavanja koja su se ovde odigrala? Da. Sve što je vezano, sve što je lepo, što je vezano za moju srednju školu, a naročito onaj period punoletstava, mene zapravo asocira na Zemun i na ovaj deo Zemuna. Znači, taj period kada, koja god da ste generacija, znači treći srednji i četvrti srednji, to je period u kome svoje punoletstvo slave svi učenici jednog odeljenja. I meni bukvalno, kada šetam ovim kejom, od onog najsevernije tačke, kroz doga recimo do Brankovog mosta, moje asocijacije glavne i te emocije koje se rađaju su sećanja na naše žurke povodom punoletstava, koje je moje društvo i Zemun uglavnom ovu lokaciju biralo, pa smo se to tako baš onako fino provodile. I to je, mislim, bio period u srednjoj kad sam najintenzivnije i izlazila.
A mislim da ćemo imati vremena kasnije to da komentarišemo. Ja sam rekla mojim roditeljima gdje idemo, jel te, da snimamo prvu emisiju, i tata je rekao, ja sjećam se kako sam kao momak sa društvom izlazio ovdje, zato što ovdje ima dosta restorana koji imaju dugu tradiciju, koji su izuzetno poznati i imaju stvarno sjajan, sjajnu ponudu i što se tiče jela, što se tiče pića. Yes. Imaš ti omiljeni restoran? E, nalazimo se u jednom od njih, iako je jako mlad. Ja mislim da je samo i ne znam pravi naziv, mi smo u tom supermarket Alasu. Mislim da je 14. ili 15. Otvoren, ali restoran biram po interijeru i po meniju. Meni mora da bude šaren i interijer mora da bude šaren. Kao što i jeste. Tako nam jeste danas ovdje, pa ti hvala, baš mi je onako kod kuće. Odlično, drago mi je da uživaš. Što je to što posjetioci ovog kraja moraju obavezno da vide? I, dakle, obavezno je prošetati Zemunskim kejom skroz do samog severa, dokle god je moguće prošetati, što ljudi uglavnom nemaju naviku. Znači, postoje Beograđani koji dolaze da šetaju Zemunskim kejom, ali uglavnom svoju šetnju završe baš ovdje gdje je upravo parking i na mjestu gdje, provjeravali smo malo pre zajednu informaciju, ovdje se zapravo u 30 metara od nas raste, gradi luka. Tako da mislim da je neka budućnost da će i brodovi da staju ovdje, da će ljudi koji sebi obezbede svu papirologiju kojim treba da bi se iskrcali sa broda u Srbiju, kad prošetaju u Zemun, ovo će biti bukvalno prvi lokal koji će tada otprilike da udare pravo sa broda. Da, tako da mislim da smo na jednoj od budućih jako popularnih destinacija. I ima još jedno mjesto ovdje na Zemunskom keju koje ne smije da se zaobiđe. U letnjem periodu, kada god šetamo Zemunski kejom, svima preporučujem da iskoriste most koji je postavljen i koji povezuje Zemunski kej i ostrvo Lido. Ja sam zaljubljena u rečna ostrova, znaš to i sama, a Zemunsko Lido je moja prva ljubav i Zemunsko Lido je moje praktično more dugo bilo. Znači, za mene, kad god nisam imala mogućnost da odem na letovanje, da li zbog toga što sam radila ili nije bilo sredstava ili šta god, znači, ja sam znala da ima moje more pola sata od Batajnice. I u periodu kad sam živjela u Batajnici, mogućnost da ja dođem da se kupam u reci i da se sunčam na ostrvu, meni to zvuči, ali bukvalno kao bajka. Da, primetili smo da ima dosta turista i zaista se nadamo da će Beograd postati jedno veliko turističko mesto, što je sjajno i zaista je u izgradnji i očekujemo da će to sve izaći na pozitivno, tako kao što... Jeste, baš se nadam. Koliko imam dodira i sa turizmom, baš imam informacije o tome kakvi veliki upiti za dolazak u našu zemlju, pričamo o tom incoming turizmu, zapravo postoje, i pričamo o desetinama hiljada turista sa potpuno drugih kontinenta koji planiraju u narednom godinu i prvo se u narednim godinama da posjete Srbiju i upravo se organizuju njihovi dolasci. Evo, bukvalno ono insajderske informacije. Odlično. Hajde sada malo da pričamo o tebi. Dobro. Da nam kažeš gdje si ti rođena, u kakvoj si porodici odrastala. E, super. Naš braću, sestre. Jeste, imam. Ponosim se svojom porodicom, svim članovima svoje porodice. A gdje sam rođena, gdje sam odrastala, već sam nešto napomenula. U suštini jako puno sam se selila. Znači, ja sam rođena u Kninu, u Hrvatskoj, i zapravo Knin se samo nalazi u mojoj ličnoj karti. Dve godine mog života u Hrvatskoj, 89. godište. Znači, od 89. do 91. dok moji nisu zbog političke situacije i svega morali da se sele iz Hrvatske u Srbiju. Mi smo živjeli u Drnišu, jedan prelep mali grad koji pripada, kako je podeljena na regije cijela Hrvatska, on pripada toj Šibensko-Kninskoj regiji. I tu se nalaze Split, Šibenik, Knin, Vodice, poznato letovalište i Drniš. Tamo sam živjela do moje druge godine i kad sam ja imala dve godine, tada se moja porodica preselila za Aranđelovac. U tom momentu selitbe moju porodicu su učinili mama, tata i sestra i ja. Ja sam imala dve godine, moja 4 godine, starija sestra imala 6 godina. Ono, moj tata je u momentu kad se pokupio odande i gledao šta će da radi, dok ga je neko praktično izbacivao iz njegovog stana,
imao godina ko ovi momci danas koji ono uzmu broj i ne jave se. ali bukvalno. Posebna tema samo. Da, posebna tema, da. Nećemo, ne pričam ništa u negativnom kontekstu, nego samo koliko neke različite stvari zapravo utiču na zrelost. Tako da, dvije godine si imala kad smo otišli iz Aranđelovca, ja sam tamo progovorila, prohodala. Baš si u mom govoru koji je tako miks različitih akcenata, osjeti taj Šumadije i to odrastanje. I imala sam 12-13 godina kada sam se iz Aranđelovca, to je parka Banje, jednog najlepšeg grada u Srbiji, doselila na periferiju Beograda u Batajnicu. Da. Znači, bila sam negde šesti razred i to mi je tada malo teško palo. U jednom momentu sam čak postala introvert i povukla se malo u sebe, a onda kada sam se privikla, kada sam otkrila koliko mi je blizu Zemun i njegove lepote, reka koju ja sam, na primjer, u Aranđelovcu nisam imala, krenula sam samo da prihvatam jedan po jedan benefit života u Beogradu, čak i kada pričam o periferiji. Zanima me sad kakva si bila u detinjstvu, da li si bila nestaško ili si bila onaj tip koji se radi po PS-u, ako mama kaže ne, to je ne? Mama i tata sad moji, na primjer, se ne bi složili oko istovetnog odgovora da njih ovo pitaš. I ja bi se sa njima posvađala oko toga šta je. zato što, kada bi razgovarali sad sa mojim roditeljima na tu temu, jedno od njih bi reklo da sam bila zlata i da sam bila dobra, drugo bi reklo da sam bila jako nestašna, tata bi verovatno rekao da sam bila jako nestašna, a u suštini bila sam pre svega jedno jako bolešljivo dete. Meni detinjstvo asocijacija na bolnici i na domove zdravlja više nego na nekakve dečije avanture. I bila sam u detinjstvu introvert, ja sam jako rano naučila da čitam, spominjali smo malo pre porodicu i spomenuli smo stariju sestru. Starija sestra je odgovorna za razvoj mnogih mojih interesovanja. Moja starija sestra je Đurđu možda prati veliki broj. Veliki broj, sigurno sam da veliki broj ljudi zna. Tvojih pratilaca, ona daje savete vezano za ishranu, za sve one koji žele da orijentiš ishranu na hronu ili generalno inspiriše sa svojim receptima preko Instagrama. Đurđa kao stariji, a meni uvijek zanimalo šta ona to radi, šta ona to uči. Ja sam iz nekih Đurđinih sveščica, dok smo živjeli u Aranđelcu, dok ja još nisam krenula u vrtić, uzela sama da čitam i da učim i postoji scena koju moja mama prepričava kada sam ja imala 4 godine, kada me je zatekla sa knjigom i krenula ruga se svetlo i ja se nešćam, ovo mama priča. I mama koja kaže da želi ugasiti svetlo, da se spava, ja joj govorim da sam obeležila dok sam stigla sa čitanjem i ona kao, jao, sjeda pored mene na krevetu. Ja imam 4 godine, kao, kako si slatka, kao, a šta ti to čitaš? I ja nju krenem, prepričavam bajku Princu Nosovniku, u tom momentu čitam, zašto ne ilustrovane bajke. Onda kao što su bile Heidi i jeste, tako. Znači priča pa 3-4 reda dole, znači ja se ne sjećam, Đurđa pamti da me je učila, a niko ne pamti kako sam ja to zaista naučila da čitam. Sa 4 godine sam naučila da čitam, ja sam zapravo gutala knjige kad nisam bila u domu zdravlja, kad nisam bila bolesna, a i za to vreme nisam bila nikakav veliki nestaško. Kada sam počela da, ne možda sa nekih 10-11 godina sam počela više da budem okrenuta, onako da kažem, ulici, ali knjige su sve vrijeme bile i ostale moja velika ljubav. 6 godina sam imala kada su me učlanili u gradsku biblioteku. Znači nisam krenula ni u školu, znači učlanila sam u biblioteku, to je bila biblioteka grada Aranđelovca od moje 6. godine i volila bi tu člansku kartu da nađem. Sjećam se da je bila zbunjena ona žena na šalteru i da je upisala pionir kao moje zanimanje. Nije mogla napiše ni učenik, pioniri nisu postojali, 95. godina je u pitanju, ali upisala je pionir kao zanimanje. Volela bi da to negde nađem, izgubilo se u 20. kusur selitbi ukupno, jer ne samo iz grada u grad, selili smo se dosta i iz kuće u kuću, da. Tako da ako hoćeš da ti nastavim sad tu kronologiju, moji su i dalje u Batajnici, i Đurđe i dalje u Batajnici, ovih dana kreće u Batajnici da živi sa svojim momkom, a ja sam pre nekih 5 godina, sa nekih 25, ostvarila cilj koji sam kao mala zacrtala, a to je da živim potpuno sama, da se osamostalim, da se odvojim od njih. Znači, bukvalno sam od uvek znala da moment kada budem odlazila iz mamine i tatine kuće, znači ja sam to znala, neće biti moment kad mene izvode i jako obožavam te običaje. Obožavam običaje ali si imala potrebu, i tako dalje, ali ja sam znala da ću imati fazu kad ću živjeti sama i mislila sam da će uzrok tome, kad sam bila mala, da će uzrok tome biti fakultet, pa kasnije posao i tako dalje.
Međutim, to je bila čista moja želja da se ja odvojim od njih, da budem domaćinstvo za sebe, novčanik za sebe, da proverim koliko sam odrasla i tvrdim da je odrasla zapravo to kada živiš sam i sam plaća svoje račune. Da, da. A, htjela bih da te pitam, da li si imala neke hobije osim čitanja kada si bila mala? Da, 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 jesam. Imam drugi hobi koji obožavam i to je šivenje i dizajn. Da. Kao mala sam barbikama svojim i sebi prvo na ruke šila odeću od svih tragova krpica koje sam mogla da pronađem. Imala sam 6 godina kada sam, naučila sam među vremenu i da pletem od bake svoje i da vezem i da heklam, čak umem i od vune ovčije da napravim, napravim vunu. Sad nisam pokušala da radim tako nešto više od 15 godina. Imala sam manje od 12 godina kad sam zadnji put pravila. Ali bi se sigurno setila. Mislim da su to stvari koje se ne zaboravljaju. Da, kad bih imala sav alat i sve što mi treba, uspjela bih i vunu da predem. Da. O čemu ja pričam, a? I ta ljubav prema šivenju postoji i dan danas. I jedan jedini je razlog što to nikad nisam pretvorila u biznis, a to je mislim da neki hobi treba da ostane hobi i divno imati mnoga interesovanja, a umetnost je prepoznati koju od njih ćeš da pretvoriš u ono što ti donosi novac. Da. Neka od tih hobi i interesovanja treba da ostanu hobi. I mi smo hronično nekako na ovim prostorima smo postali, ne mogu reći nacije, mi Balkanci smo ljudi bez hobija. Neki drugi Balkanci čak imaju da kažu za nas u Srbiji da smo mi Srbi ljudi bez hobija. E, dokle nekako, uglavnom se može čuti ta mantra, pretvorite vaš hobi u biznis i tako dalje. E, moja poruka je, neka vam neki hobi ostane hobi, mnogo je cool kad ne radiš nešto za pare, nego želiš da od materijala koji si platila, recimo 130 dinara, sašiješ sebi haljinu za plažu na koju ćete 50 žena pitati na ovom letovanju i ti ćeš reći, i sama sam je napravila i materijal za nju košta 1 euro. Možeš to da kažeš ili ne, ali baš je lepo da neki hobi ostane hobi i kod mene to šivenje. Ako hoćeš da ti ispričam priču o prvoj šivaćoj mašini, kako sam je kupila. Da. Ta priča je zanimljiva. Tražila sam je više navrata roditeljima, kao što svako dete ima svoje želje, ali tako i svaka porodica koja pokušava sa financijama koje ima da rasporedi prioritete. Moja šivaća mašina nikad nije bila prioritet. I onda sam ja zacrtala, ok, zaradit ću ja novac za to. I moja prva šivaća mašina i priča o njoj je povezana sa prvim ozbiljnim honorarom koji sam zaradila. Mogu reći slobodno, ne samo da je ozbiljni, ja sam u to vrijeme već nekoliko puta primila mjesečnu platu, ali lepe i slatke pare sam zaradila i shvatila da, pa iako mi žele dobro mama i tata, nisu u pravu za sve što pričaju i da može pošteno da se zaradi i malo veći novac, na primjer. To je bilo suočavanje sa time. Otišla sam na casting za hostesu na sajmu kazino opreme. Znači, tokom nekih 7-8 godina sve jedan sajam koji bukvalno postoji u Beogradu, na njemu sam radila kao hostesa, a prvi je bio sajam kazino opreme. To su 2-3 dana tokom zime, kada se okupe svi koji proizvode sve, od slot aparata, ruleta, znači cijela ta industrija, pošto znaš kakav nam je grad, znači kladionica, apoteka, e, tako dalje. I neka banka. I poneka banka. Nije da bi sve to moglo da bude opremljeno, znači to je lepa jedna fina industrija, taj sajam kazino opreme. Radila sam tamo kao hostesa, bila sam treći srednje i sjećam se da sam imala dnevnicu honora 50 eura. Znači, učenica srednje škole koja u tom momentu za 3 dana, samo zahvaljujući svoje elokventnosti, pojavi i tako dalje, zarađuje 150 eura, potpuno legalno, potpuno pošteno, tako je. Ja sam stajala i smišljala strategiju kako ću ja sad njih pametno da potrošim. I rešila sam da ću obavezno da investiram u šivaću mašinu, da je došlo vreme da tu želju sebi ispunim. Tako da ta želja je baš dugo tinjala, čoveče. Ne znam, sam imala 18. I to je moment u kome mi još uvijek nismo imali ADSL u kući. Ja se sjećam momenta u kome idem na kiosk i kupujem oglase i pronalazim oglase za šivaće mašine i zovem jedan po jedan broj telefona. Da bi negdje kod 7. broja telefona koji smo mi okrenule, koji sam okrenula, sama sam to radila, sad sam u našem prvom licu množine, 7. broj telefona zovema, javlja mi se 4. put isti čovjek i kaže, dobra devojčice, ko si ti i šta tebi zapravo treba? Ja rekao, pa ja zovem za ovu iz oglasa, ali znate kako, ja imam 50, maksimum 70 evra za tu mašinu da izdujem. Jako bih voljela da ako vi imate neku za mene da mi ponudite za taj novac. I on meni kaže, a koliko ti imaš godinica? Ja rekao, pa ne vidio ovih mlad glasi, što već.
jer ako imam 18 godina, on kaže, slušaj, moja radnja se nalazi tu i tu, u tom momentu njegova radnja bila na bulevaru, ako možeš da organizuješ nekog da dođe, imam ovdje jednu savršenu mašinu, samo je mnogo teška, organizuj nekoga da ti je pokupi kolima, tvoje za 50 eura i tvoje godište, tvoje vršnjakinja. Sjajno, znači, to je baš onako priča koja ima baš, pozadinu. Jeste, baš ima pozadinu, baš emotivno, naročito što je mašina prvi put se pokvarila, pre neki dan, pre par nedelja zapravo. Nešto me je mučilo, nešto je gužvala konac i dalje je to moj hobi, tu se ja punim. Kada sebi nešto tamo šijem i pravim ili jednostavno po kući nešto šijem. Znaš, te stvari za koje mi danas smatramo da su neke vrhunske veštine, nekada su bile veštine svake devojke i svake domaćice. U vrijeme naših majke, mislim tvoja mama kako plete, to je bila veština koju se podrazumevalo da svaka devojka zna. Nego se to više ne neguje, nemamo ni domaćinstvo u školama, generalno veštinama nismo okrenuti, nego sam u učenju. Okej, okay. Pozvala sam broj telefona koji je na šivaćoj mašini i javio mi se čovjek koji mi je prodao mašinu i ja sam mu rekla ko sam, on se odmah setio nakon 12 godina devojčice i došao je kod mene da mi je popravi. Ja mislim, imali kafu kao šta ima novo za ovih 12 godina. A rekla si mi da si kao dete pisala neke pesmice, da imaš svesku koju još uvijek čuvaš. Yes. Ponela si je sad sa sobom. Šta? Uplovila sam, plivala sam svim sposobnim emocijama. Kad mi je rekla, je ponesi neku sliku iz detinjstva. A ja sam otvorila kutiju u kojoj su pisma, pesme i slike. Pisma su ljubavna. Pisma su ljubavna, prijateljska. Aha, da, imam i neka ljubavna, vidiš, na primjer, sve kad kažeš, one nemaju neko svoje posebno mjesto. Možda 4-5 ljubavnih pisama i to napisana, niste u skorim godinama dobila. Jao, ja sam bio i jedan umetnik, dobro, nema me, nećemo sada tome. Pojente, imam kutiju u kojoj se nalazi stotinak koverata u kojima su pisma, zato što u momentu kad sam se, ovo lepo uvodu u priču o pesmama, kad sam se iz Aranđaca preselila u Batajniću, kuća koju su iznajmili moji roditelji, nije imala internet, nije imala fiksni telefon. Ja još nisam dobila svoj mobilni. Bilo je kritično da na mobilniku igru ulogu fiksnog moje drugarice, mislim, mi smo šesti razred, to su velike tajne, pišu sve što imaju da kažu. I mi smo sale pisma jedna drugima. I jednu pisancu sam isto ponela. Ja osjećam se ovih. Se sjećaš ovih kovertica i ovoga. Gdje da ovo pokažem ovdje? Ovo je pismo od devojke koja međuvremenu postala moja kuma. Uh-huh. Datum je 13.4.2002. godine u 4.20. Znači, evo sam ću rečenicu da ti pročitam. Znači, imamo u tom momentu oko 13 godina, nemamo mobilne, WhatsApp, Viber, ništa. I ja odem sa halogovornicu i to bude terapijski razgovor ili šaljemo pisma. Bože, ovo zvuči kao da je bilo pre 100 godina, čovječe. Koliko sam ja stara. A nema još ni 20. A nije, baš je bilo specifično. Kaže, ćao, Mica, upravo je otišao poštar i ja pročitala pismo. U četvrtak sam ti napisala pismo, ali ga još nisam predala, nikako da stignem. Ja se ubijam od pisanja, čitam družinu sinji galebi, prepričavam u svesku. Joj, slatka. Znači, brda pisama od moje kume koju sam kasnije odabrala da me krsti, jer sam u svim tim selitbama i problemima raznim koji su moju porodicu zarisili, ostala nekrštena dugo. I onda sam ja to krštenje uzela u svoje ruke, sa 16 godina se krstila u Aranđelovcu i nazvala mamu i tatu da im kažem da im se dete krstilo. Mama se rasplakala kao Milica, ona kao nisi siroče. A rekao, vi mi odlažete već 2 godine, ja sam to obavila. To je ta preduzimljivost. Ovo mi je pisamice koje se zateklo i film ću ti poslati u drugom pismu. Film sa slikama. Od moje posljednje posete Aranđelovcu. Znači, tipa, mjesec dana prije toga sam bila kod nje, ona je izradila film i slike, sad ja želim da izradim slike i ona dopisuje na neki letak od cirkusa, film ću ti poslati u drugom pismu. Ovo kao da je od pre 2 veka. Da, u ali ovo ja vrijeme sećam, kad nas dve snimamo emisiju koja ide kao na YouTube. Nevjerovatno. A sad su bili, u stvari, oni fotoaparati, oni idiot, kako su se već idioti, zvali. Jeste, da, jeste, i onda imaš tipa 30 fotografija, možeš na toj koje 36 i da vidiš šta je ispalo, tako ispalo je, a ne sad špioc ovako, špioc onako, dok ne nađe dobar jedan ugao. Za jedan selfie, ceo film. Bili smo već i umetnici. Da. Tako da, bila sam u to, odrasla sam u ekipi koja je puno čitala. Nisam samo ja išla u biblioteku, išle su i moje drugarice. Igrale smo se barbikama, šile smo barbikama, išle smo u biblioteku, igrale se u parku, to je moje odrastanje, ono, kod učiteljice, da, uzrast. I, i uvek tvrdim da pisanje je samo logičan sled čitanja.
i da niko ne postaje, ne rađa se kao pisac. Mislim da se niko ne rađa kao pisac, nego jednostavno čovjek toliko čita da u jednom trenutku se počne da izlazi iz njega i nastaje prirodna potreba da piše. A bogati se fond reči, onda jednostavno ti takve misli prolaze. Ti si čitala da. Kao mala. Da, isto sam sa 4 godine počela da čitam. Znači, hajde pričaj, nadoveži se. Jeste, jeste. To je, ja se sećam, ja sam recimo uvek voljela za Novu godinu i rođendan da dobijem neke knjige, enciklopedije, to mi je uvek bilo zanimljivo. I stvarno mi je kasnije to kroz školovanje dosta pomoglo i, što kažeš, pisanje. Evo sad, običan post na Instagramu, da. Ti to ovako. Da, no, ja to odmah izgledam. Čekaš instruktora stvari. Da dođe po tebe da ideš na časove. I meni je primijetila sam ljudi, baš kad pričam o captionima, jao, koliko ti vremena treba? Pa manje nego da napravim nekoliko slika i stavim filter. Da, to odmah ide, uopšte ne razmišljam o tome da sad nešto pripremamo napred. I pogledaj svoju elokvenciju. Znači, ja sam ubeđena da to prosto dolazi sa čitanjem, tako da čitanje je... Učite decu da čitaju. Učite decu da čitaju, tako je. Ne da bi bili genijalci, nego prosto. Milica Malešević, prvo dva, pa druga dva, pa treće dva. A da, to je svake godine. Četvrta dva, je, tu smo stali. I tu sam nešto izgubila inspiraciju za poeziju. Sad je počeo pubertet. Je, moguće neki rani pubertet da je počeo. Sad ćemo da sklonimo ovu šolju. Moje pesme, ovo je sve napisano u periodu kod učiteljice i ovo je negde logičan sled čitanja. Ovo je period kada sam ja 2-3 puta nedeljno išla u biblioteku po nove dve knjige. Da. I čitala ja ne znam koliko knjiga nedeljno. Mislim, ja sam, sećam se trenutka kad sam pročitala sve na dečijem i počela da čitam knjige za odrasle i tu je bio kraj. Kad dete uvete knjige za odrasle, tu je kraj. Tako da, juče sam, samo što se nisam nasplakala, gledajte ovaj rukopis prvačeta i naslovi pesama Majka, knjiga, Besnilo. Ne, ja sam valjda čula za Besnilo i pisala o tome kako ću ja moju, kako je moju macu vodim kod veterinara. Pesma Ekologija. Kaže, molim te, iako sam mala, znam da svetom nečistoća hara. Veliki fabrički odžaci, čistoći su protivnici. Crne reke bez riba i pune smeća, nečistoća su veća. Zato deco treba učiti, da zemlju ne treba mučiti. I ja gledam ovo juče, kao ja sam imala 8-9 godina, kao pametna glavica. Ti si ovo još tako znači bila svesna u stvari nečega što je danas veliki problem u svetu, ne samo kod nas. Znaš šta kad... Ja se nešao momenta kad sam ja to osvestila, ali ajmo samo onako matematički, ako tolike knjige iz svih oblasti, ništa mi nije bilo zabranjeno, su mi dolazile pod ruku. Ako sam ja kognitivno usvajala informacije koje sam dobijala u njima, to stvarno, evo ga rezultat. Mislim, da. Ja neku samosvesnu pesmu o ekologiji napišem i onda objašnjam ljudima da ne treba, da se sađaju sa kasirkama oko kese ili ne, poenta je da unuci će da nam se podave u kesama ako nastavimo ovim tempom da uzimamo kese plastične, jer 50 godina poslednji koliko već postoji plastika, mi se zatrpavamo njome zato što je prejeftina i ne znam, trenutno je statistika takva da nama koliko đubreta proizvodimo računajući plastiku trebaju zapravo 3 planete. Mi imamo đubreta i naše za potrebe planete. Za hranu i za sve su takve da nama bi trebale zapravo 3 planete zemlje, a ne jedna na kojoj smo. Ili da menjamo navike. Da. Mislim, to je to. Hajde sada da pričamo malo o tvojoj srednjoj školi, o fakultetu. To je već onaj deo odrastanja. Kako Jeste. Si odabrala, pošto veliki broj devojčica me pita kako da odaberem srednju školu ili fakultet, kako da znam šta hoću, nisam se još pronašla. Kako si se ti pronašla i da li si se pronašla? Fino sam se našla, dugo sam se tražila, ali koliko god da se tražiš, na kraju kad se nađeš nije vreme izgubljeno. Dakle, sjećam se momenta kad sam birala srednju školu, znači bila sam baš ona klasična štreberka, štreber u smislu štrebos napredovati na latinskom, a ne bubalica. I podrazumevalo se 5.0 i za mene, i za stariju sestru, i za fakultetski obrazovane roditelje. Znači u osnovnoj 5.0 i sva moguća takmičenja, mislim, to se sve podrazumevalo. I tačno sam znala u momentu kad završavam osnovnu da ne biram mene srednja škola, nego ja biram srednju školu. I da ću na onu listu želja napisati eventualno 1-2, jer ja stvarno sam 100 poena, 99,5 jedno slovo, ne iz srpskog, sam pogrešila. Sa 99,5 bodova sam
popunjavala listu želja. I, ovaj, i očekivalo se od mene gimnazija, tata koji je završio gimnaziju, koji je bio jako strog tata, u smislu to šta znači strog tata. Podrazumevalo se da idem u biblioteku i da uzimam knjige, podrazumevalo se da je zabranjeno gledati televiziju i ako se gleda nešto da smo ju upalili zbog neke edukativne emisije, ono kao TV je tu nešto upaljen, da bi bio upaljen, ne bože, neki šund od kanala i tako dalje, ni slučajno, znači to je za mene, da kažem, za današnje pojmove strog otac. Ovaj, i bio razočaran što ne upisujem gimnaziju. Kad sam ja rekla da neću gimnaziju, nego da biram srednju stručnu školu, on je to sa onim njegovim umom, moj tata je 52. godište, ovaj, sa tim njegovim umom razmišljao o svemu tome i mislio automatski, ja sad imam zanat u rukama i ne mogu da zarađujem koliko mogu da zarađuju ljudi sa fakultetima. Ja sam objasnila da ne idem u zanatsku školu, nego da biram ekonomsku iz razloga što sam ja srednju ekonomsku doživjela i dobar je to izbor bio, kao gimnazija, samo bez suviše jezika i suviše s druge strane fizike, hemije, i biologije. Time sam se i ja vodila. Jesi se time vodila? Da, ja sam isto bila Vukovac u osnovnoj školi, da. I napisala sam listu sa 20 želja, iako sam znala da ću upasti na prvu, jer je to onako bilo više iz inata, a nijedna nije bila gimnazija, jer su svi očekivali da idem u gimnaziju. Nijedna nije bila gimnazija, 20 želja, kraljice. Sve ekonomske škole, turističku, ja čak mislim da sam i farmaceutsku stavila, što mi je ono, kao već pravila ali sam. Mi je tvoja priča o studiranju. Ti si upisala fakultet i odlučila da ga batališ pred sam kraj. Pred sam kraj, da ispita pred kraj. 240 ESP bodova čini diplomu, diplomirani šta god, po bolonjskom sistemu. Ja sam po Bolonji, po nekoj para Bolonji upisala fakultet. Ja posjedujem 224 ESP bodova, ne, 226, 14 je ali do diplome. Ove, pa naš kako moment upisivanja fakulteta je došao u trenutku kad sam ja već radila uveliko. To leto kad sam od tate na kraju osmog dobila izreke na latinskom, jako je važno za priču o faksu. Ja sam radila mjesec dana sa sestrom, moj prvi posao, dok smo kod kampanje koju ćeš ti posao spomenuti, prve pare koje sam primila kao platu je bila plata noćnog čuvara, to je bio posao koji moj tata nije mogao da izguri i niko nikad nije saznao, ups, da smo pre 15 godina tog leta taj poslovni prostor u kome je samo bilo bitno da neko bude, nije bilo sad čuvar i bezbednost da je važan. Nije nas tata ugrozio što je dozvolio meni i Đurži da tamo idemo noću tokom mjesec dana kad je on shvatio da njegovo zdravlje ugrožavaju dva posla, a da su nama kao porodice te financije neophodne. Ja i Đurđa smo jednu platu mjesečnu uzele, novac, polovinu smo dale mami i tati za domaćinstvo, drugu polovinu smo podijelile, ja se sjećam od toga da sam kupila ono patike, farke i knjige za prvi srednje. Znači, to su prve pare koje sam zaradila i onda posle leto nakon prvog srednja sam radila nešto preko omladinske zadruge u elektrodistribuciji, leto nakon drugog srednja isto za elektrodistribuciju, zahvaljujući stricu koga ću posle spomenuti koliko je uticao na mene na kraju treće sam već radila svoju struku koja je ekonomski tehničar i moment kad sam ja upisivala fakultet je bio moment kad sam ja praktično imala svoju malu marketinšku agenciju sa promoterkama. Ja sam znala čime želim da se bavim, ja sam razumela otprilike kako funkcioniše biznis i našla sam svoje mjesto u tom koordinatnom sistemu konfuzije i skontala sam da su ljudski resursi i leadership, ali ne u smislu ja kao menadžer na poziciji, nego ja kao neko koji se bavi ljudima u firmi i koji ih edukuje. Skontala sam da je to moje mjesto. Znači, ja sam prvo odredila gde želim da budem, a onda sam krenula da se raspitujem što treba da studiram da bih to postala. Kada ti 2008. imaš 18 godina i pokušaš nekom da objasniš da ti želiš da budeš nešto kao korporativni trener, ali ne znaš ni kako se to kaže, ali dođeš uspešno neke edukacije ljudima kako da prodaju, ti dobijaš različite informacije i dan danas ne postoje studije za to i fakultet u Srbiji. I jedina informacija do koje sam došla je da postoji na fakultetu bezbednosti, najmlađi fakultet univerziteta u Beogradu, smer menadžmenta ljudskih i socijalnih resursa i ja sam tad shvatila da želim to da studiram. Znači nisam birala fakultet nego zanimanje i put do cilja, da bih u godinama koje dolaze razvijala svoj biznis u tom smeru.
radila što u firmama, ako želiš to mogu detaljnije, što za sebe samu, i shvatila da za baviti se time ne treba diploma, da ću ja u pokušaju da položim još ta dva ispita, čiji sadržaj nikako ne rezonuje sa mojim umom, time što ja već dobro poznajem tržište i razumijem se već u toj stvari. Da, znači to je ono kao kad ti neko remeti vrednosti, znači sadržaj tih knjige je kao da ja tebi govorim, to je bela haljina, znaš. Ove, ja sam u ovoj eri u kojoj svi zapinju pred kraj, pa makar crkli, bilo po zonu, e boš neću da se sa 45 pitam što mi je čirno želucu, lupam, Bože me prosim da se pomerim. Nego ću da odustanem, naročito što u vreme kad sam baš otišla po ispisnicu, onako demonstrativno da se ispišem, ja sam već uveliko po fakultetima bila pozivana od strane fakulteta, što od profesora, što od studenta, da držim radionice studentima, da skrećem pažnju na razvoj soft skilla, tih veština komunikacije, prodaje, prezentovanja, pričanja priče i tako dalje. I čekaj, čemu je fora da ja stanem pre studenta i kažem, ja sam doktorirala, ali nije ovom fakultet najvažniji. I nešto što sam mislila da je moj hendikep, to što ja, kad krene priča o formalnom obrazovanju, možda neko misli da ja treba da spustim glavu i da kažem joj, ali ona nije završila fakultet i ostalo, to je postalo moj glavni benefit. Znači, ja, profesor me zovu da predajem na fakultetima, da pričam studentima i ja kad im sve ispričam i dok se predstavljam i dok slušam njihovo interesovanje, kad kažem moment i onda sam se ja ispisala, to je moment kad moje reči dobiju vrednost. Da, ja bi bila fora kao doktor nauka da im pričam, nije sve u obrazovanju. Tako da, pošto sam sad zagrebala po tome, želim da podvučem ono kako završim svako predavanje i radionice na fakultetima, a to je, fakultet je obavezna stavka. Ja poslodavca zanima šta još znaš. Mislim da sadašnji studenti imaju previše fokus na fakultet, što je ono samo prva stavka, kao neka srednja škola, koja se podrazumeva, ono entry za visoku poziciju u kompaniji. A, nije nikakva pomoć za neku nižu poziciju od koje se svakako treba krenuti. Da, o tome se radi. E, tako da, dva ispita pred kraj, demonstrativno ispis i odluka da ja to završim. Čući se. Završit ću ja nešto drugo gde treba mnogo više ispita i da položim, ali to je kada si gladan znanje. I jedini način da se ispišem sa jednog i odem na skoro drugi fakultet i položim još 8 ispita, tada mislim opet moje reči je fokusirajte se na znanje, a ne na papir, da dobijaju vrednost. Što si definitivno ti dokazala kroz svoj rad. I jeste. Ti si sada nezavisni HR konsultant. Šta to znači? E, super pitanje, hvala ti na prilici da to pojasnim. Prvo, to je titula koju sam morala sama sebi da izmislim. Nezavisni HR konsultanti na našem tržištu praktično i ne postoje. Ja sam trener i coach i kompanije, menadžeri u njima, uglavnom menadžeri ljudskih resursa, koji su odgovorni za edukaciju ljudi, za razvoj soft skilla, znači komunikacijonih, liderskih veština i tako dalje, koji se nauče na fakultetu. Mene zovu u pomoć kako bih ja kreirala trening program koji će nakon 2-4 dana edukacije sa mnom da utiče na razvoj veština tih ljudi. Tipa ako su na skali od 0 do 10, neka grupa mid managementa, njihov leadership mogu da se oceni prosečnom ocenom 3, nakon, ne znam, 4 dana treninga sa mnom, to možemo da kažemo da je 6+. Znači, takve stvari je jako teško meriti. Provera, dijagnoza, trening potreba je najpipavija oblast u HR-u i pošto ne postoji mesto na planeti gde ja mogu da se sertifikujem za nešto da bih bila sigurna da prepisujem pravi trening kao lekar što prepisuje lek, ja sam odlučila da pre nego što se predstavim kao trener i coach tržištu i HR-ovima s kojima sarađujem, se predstavim kao nezavisni HR konsultant, što znači da sam ja pre svega u svom pristupu nešto poput lekara porodičnog, kad mu dođe pacijent koji ne zna šta mu je. Ja intervjuišem vlasnika kapitala, CEO-a, HR-a, kogod je uključen u proces edukacije ljudi, pa i same ljude koji će dolaziti na trening, oko toga šta oni žele da nauče i šta im je potrebno, pre nego što napravim edukaciju, po meri kao što šijem. Možda mi šivenje, dizajn i mašina su na taj način pomogli. Dakle, ja nisam prodavac treninga, jer ja ne znam koji trening kome treba, ja sam nezavisni HR konsultant koji provodi nekad dane u kompaniji i još nekoliko dana kući pre nego što sastavi edukaciju koja će na kraju vršiš 2 dana mere, da traje. Da bi mogla da prilagodiš u stvari to. Kao kod krojača što uždima mere da bi napravio delo po meri.
E, i pošto je malo ljudi sa takvim pristupom, predstavljam se kao nezavisni, ali trenutno sam u procesu, da kažem, nekakvog partnerskog ulaska u jednu novu priču, gde ćemo da zagovaramo promenu okruženja. Znači, već sam uspela da vidim za zadnjih 5 godina kakav efekat imaju edukacije i zaključila sam da imaju mnogo veći efekat identična edukacija kada je u drugom okruženju. Pa se udružam praktično sa turističkom agencijom i pokrećemo jedan novi brend. To će biti sjajan projekat, tako to sam sigurna. Nudimo tržištu nešto što trenutno nema. Da. Ti si žena koja je sama svoj gazda. I koje su prednosti toga? Kako si se uopšte ohrabrila da se upustiš u tako nešto? Ovako, nije mi bilo uopšte teško to da uradim. Dva su razloga. Jedan je što to u pravnom smislu nije bila neka tragična stvar. Objasnit ću zašto. A drugi razlog zbog kog mi je to bilo lako je što sam ja bila mala preduzetnica do kraja srednje škole. Da. Znači ja sam imala klijente. To je normalno okruženje nekako. Tako je. No, meni je to bilo normalno. Znači ja sam navikla da imam bazu kontakata, da imam imenik sa preko 3000 ljudi u njemu i da su tu ljudi koji u svakom trenutku mogu biti članovi mog tima, tako je bilo sa mojim promoterkama kad sam bila u srednjoj školi i na fakultetu. A nakon toga sam u jednom trenutku prihvatila ponudu kompanije jer je zvučala neodoljivo. I ja sam samo, ako gledamo cijelu moju karijeru koja je počela praktično sa 16 godina, u jednom trenutku između 25. i 30. u dva navrata pokušala da pripadam apsolutno jednoj kompaniji, jednom timu, dvema kompanijama, timovima i njihovim različitim pravilima. Ali ja sam, pre nego što sam to probala, već 7 godina bila neki mali freelancer. Da. I sa 30 konačno skontala da ja treba da budem sama i da obilazim kompanije onako ko leptir ili pčela što ide pa oprašuje. A ponuda od kompanije i 5 godina od dve različite kompanije su bili nezamenjivo iskustvo. Opet bih isto uradila. I da li sam ti ikad ispričala kako je došlo do toga da da prihvatim prvi kompanijski posao? Jednim delom sam ga praktično i tražila. Znači, tu sa 25 sam mnogo toga znala, ali sam skontala o poslu, ali sam skontala da mi fali malo tog korporativnog šlifa, koji se nauči samo kad si deo jednog velikog sistema. I to je velika prednost, izvini što te prekidam. Ja kao deo velikog sistema mislim da sam se promenila kao osoba, baš zbog toga što sam bila unutar sistema da vidim kako stvari funkcionišu ovde sa druge strane, odnosno iza zavese. I priča je jako slična, o tome se i radi. Da. Dakle, u jednom trenutku sam tako lepo vodila taj svoj freelance da niko oko mene nije imao predstavu da ja bih možda zapravo želela od nekuda učim. I ja nisam signalizirala kompanijama s kojima radim, primio bi me sigurno neko od njih, to sam kasnije saznala, nego ne znam, na jednoj adresi sam se raspitala šta misli o tome, o mojoj ideji da budem stewardess. Htjela sam da se u okruženju aviokompanije ja izbrusim i planirala sam da odem na casting i da moja priča bude, znate šta, ja sam svuda radila kao hostesa sa svemu avionu. To ti je bilo onako pozadino sad iskustvo koje si ti mogla da ponudiš. Uglavnom, devojke dolaze, ja sam medicinska sestra ili ja sam radila dugo u ugostiteljstvu, ali ovo je... Ali nije mi pomoglo, duša. Procenili su ti ljudi nešto što sam ja kasnije naučila na edukacijama. Dakle, da s jedne strane je polaritet gde je osoba koja poštuje pravila, s druge strane je osoba koja je kreativna. Ono, šta mislite, gde su u nas dve kada nijedna nije valio kompaniju? Ovo su primili pa je sama pobegla nakon dve godine, dva mjeseca i dva dana, jel tako, u ugovoru. A ja nisam primljena u finalnom razgovoru, ono, dospela sam do finala od nekog Open Day-a Air Srbije, gde nas je bilo preko 2000, sam ja dospela do top 40 i nakon toga dobila me, unfortunately, to podelila se jednom drugaricom i ona je rekla, čekaj, ti hoćeš posao, sad ćeš da ti da dobiješ preporuku. I onda sam dobila preporuku za rad u velikoj kompaniji, dobila sam targete od njih, ispunjenja, znači proces selekcije trajao nekoliko meseci, da bih ja dobila titulu oblasnog direktora prodaje. I ja sam 25 sam postala oblasni direktor prodaje u kompaniji, što je praktično značilo
za mene koja sam obožavala trening, da ja dobijam poligon i igralište, da se razvijam kao trener, a da će moja zarada da bude rezultat toga što, kako sam ja obučila svoje ljude da prodaju. To znači biti menadžer prodaje i to je kraj. Da. Onda je došao trenutak u kome sam, zahvaljujući tome što sam lepo prenosila znanje i moji ljudi lepo zarađivali, a ja zajedno sa njima, kad bi podijelila kakvi su bili prilivi u jednom trenutku sa svojim prijateljicama, jedna od njih je rekla, ona je htjela da bude stjuardesa, na kraju sa bonusom dobila platu pilota. To je to. A to je ono što smo isto pričali devojkama sa prve radionice. Kada misliš da su ti jedna vrata zatvorena, ti u stvari ne razumeš da su ti druga otvorena. Misli ti mene, meni je Srbija šalio unfortunately, meni kao. Ja sam zaradila kako ste se zemljio. Oni meni da napišu unfortunately. Ali da si dobila taj posao, nikad onda ne bi imala priliku. Nikad ne bi saznala, tako je. I nakon 2,5 godine u kompaniji promenila sam okruženje. Onda sam otišla na 2 godine u najveću kuću koja se bavi edukacijama na ovim prostorima i razvojem ljudi, u pitanju je Atria Group, i tamo sam, zahvaljujući, da kažem, dobila sam mnogo veći poligon. Zapravo svi Atrijini klijenti i sve firme u Srbiji koji su mogli da postanu Atrijini klijenti su bili moje novo igralište, i tu sam razvijala i rasla zajedno sa Atrijom, koja je mnogo podržavala moj razvoj kao trenera, zbog koga sam im jako, jako zahvalna u svakom trenutku. Negde je bilo te priče da sam shvatila da moram da budem sama i da ne mogu da budem deo jednog tima, i izašla iz saradnje sa njima, iako sam i dalje njihov eksterni trener, oni imaju ekipu eksternih trenera, ja sam među njima, da ja moram da budem nezavisna HR konsultant. Da. I onda je to zapravo samo bilo vraćanje na ono čemu sam ja sve vrijeme osjećala da pripadam nakon što sam završila onaj fakultet koji je najvažniji u životu u 2019. u Srbiji, a to je taj korporativni fakultet. Znači to kako zapravo funkcioniše biznis, jer diplome i sistem formalnog obrazovanja nije namešten, nije povezan sa pozicijama. Da. I ti ne možeš za poziciju koju želiš da radiš da nađeš svaki put koji je fakultet. Jel naše kompanije imaju taj osjećaj koliko je značajno da imaju stvarno nekog dovoljno kompetentnog i dovoljno u toku sa dešavanjima koje su na tržištu, pa da tako angažuju HR menadžere, konsultante ili generalno da se posvećaju tom razvoju? Da, da. Mogu da kažem da, i svest o tome se sve više širi. Mm-hmm. Iako sam optimistična kada me to pitaš, iz jednog prostog razloga, najbolja stvar kod privatizacije, bože, sad ću zvučim kao političarka neka, čoveče, ali najbolja stvar kod privatizacije je ta što u ovaj sistem koji je tako u tranziciji, i mi sad ne znamo u procesu privatizacije jedne kompanije ni kako bi ona stara imena tipa referenti i asistenti preveli u ove nove pozicije, najbolja stvar kod privatizacije je ta što ljudi koji imaju mnogo znanja i vode uspešne kompanije na zapadu, za njih je privatizacija jedne fabrike u Srbiji zapravo samo novi ogranak one firme iz Nemačke. Da. I onda prema instrukcijama HR-a koji na primjer sedi u Nemačkoj ili u Italiji, zavisi koje kompanije pričamo i tako dalje, srpski HR uspeva dobro da radi svoj posao. Znači, ako njegov lider koji mu od ozgo daje instrukcije, a zna kakva je situacija na svjetskom tržištu, njega edukuje, onda se u toj kompaniji sve odvija upravo onako kako treba. Nekako ti najnoviji trendovi i znanja kod nas još uvijek nisu zastupljeni, i samo zahvaljujući otvaranju zapadnih firmi kod nas, mi smo ovdje edukovani. I gomila nekih novih zanimanja je nastala upravo zbog toga što nomenklatura radnih mesta te jedne kompanije je takva, i mi ne možemo s onim za što smo se školovali, jer su nam mama, tata, baba, deda rekli da je super da to završimo, da tražimo posao, nego moramo biti agilni i smisliti kako da sa tom diplomom razvijemo veštine koje nam trebaju da na dobar način radimo svoj posao u kompaniji. A inače, u posljednje vreme si poprilično popularna sa svojim pisanijima na Instagramu, zato što Instagram uglavnom ljudima služi za lepe fotografije, yes, za lajkove, a ti si neko ko se zalaže za to da ga ljudi, odnosno da tebe ljudi otpraćaju ukoliko ne žele da čitaju, yes, tvoje postove. Yes. I povela se polemika o mentalnom zdravlju koje nam definitivno nedostaje u Srbiji. Mi dalje živimo u svetu muškaraca i uglavnom se to mentalno zdravlje u stvari odnosi na muškarce. I kako muškarci reaguju na to?
E, ovaj, u pravu si, super ti je pitanje, zato što kad god apelujem na negu mentalnog zdravlja, ja po time zapravo podrazumijem promociju toga da je psihički zdrav čovek i mentalno zdrav čovek onaj koji ide kada ima problem kod psihoterapeuta, jer psihoterapeut je osoba obučena da sa tobom otpakuje tvoje traume iz prošlosti i malo ih posloži da ti možeš u budućnost da ideš, što se kaže, opravljen. Zagovaram i odlaske kod profesionalnog kouča. To znači, kada ste opravljeni bilo sami, bilo sa psihoterapeutom, da sa nekim pričate o svojoj budućnosti, dok je planirate, on vas podržava. I u svemu tome apelujem na muškarce, zato što i razne istraživanja to kazuju, statistike nam to govore, generalno su muškarci ti koji slabije traže pomoć i mislim da ne treba imati obrazovanje iz te struke kako bi razumeli da je to upravo zbog, nego bi jednostavno biti socijalan, da bi razumeo da je to zbog balkanskog vaspitanja dečaka koji ne sme da plače, koji ne sme da pokazuje emocije. Tako je. I onda ja negde ne mislim da je poenta u svetu u kome ljudi ne znaju šta je feminizam udarati kao girl power, kao ložimo se girl power, hashtag girl power, nego da je glavna poruka koju treba da šaljimo da bismo svi bili zdravi, da bi muškarci prestali da ubijaju žene, da ih zlostavljaju što kod kuće, što na radnom mjestu itd. Da je glavna poruka muškarci, mi vas volimo i mi vas molimo da vodite računa o sebi. Kao što se muškarci uključuju u kampanje u kojima nas pozivaju da pregledamo svoje grudi. Oktobar je bio mjesec kad smo se podsjećale toga. E tako mislim da poruka koju mi treba da damo njima glasi: volimo vas i negujte se. I podsjećajte terapeuta. I definitivno me više čita ženska publika, ali poruke koje dobijamo od muškaraca koji me čitaju, kojima mi otvaraju dušu, koje su toliko intimne da ni sa sakrivenim slikama ja ne mogu jednostavno da ih delim, često pitam, oni se nekad slože, nekad se ne slože, uvek pitam pre šerovanja, neverovatno je što dobijam. Znači, to su muškarci koji, samo neko treba da kaže da je normalno zatražiti pomoć pre nego što odu da je zatraže. To su muškarci koji su nekada nesamopouzdani da prilaze devojkama i koji me pitaju šta ja mislim o kursevima zavođenja i tako dalje. I mislim da zaista ključ treba da bude samo da im poručimo, da ih volimo i da im svima govorimo da je okej, da ako imaju svoje probleme idu na psihoterapiju, ili ako smo par koji nailazi na prepreke, da je divno ići na terapiju za parove. Znači, evo sad ću ovu priliku da iskoristim da kažem moment kad idem kod mog psihoterapeuta, ona se bavi grupnom terapijom, tj. Terapijom parova, i kada čekam svoju sesiju i dođem nekoliko minuta ranije i taj moment mene, koliko puta sam pre nego što ću ja da uđem gledala par koji izgleda kao par iz bajke. Znači, ne znam se da li su lepši, da li su zgodniji. Znači, ja ne znam šta ljudi zamišljaju koji parovi idu na terapiju. Ja im kažem, idu savršeni parovi. Ono što na oči gleda izgleda kao savršen par, ide na terapiju i baš zbog toga su savršen par. Oni rade na sebi, oni unapređuju svoju vezu. Tako da mislim da je u tome lek kada pričamo o mentalnom zdravlju. Naravno, milion je alata da neko neguje sebe. Ako nekome je zaista odlazak u teretanu pruža to, super, sjajno. Muškarci koji imaju različite hobije, imaju različite hobije i navike, treba ih pustiti da uživaju u tim hobijima. Ne trebaju žene da im zloceni zbog toga, zaista na taj način oni hrane sebe i to je njihovi terapije. Dok ne krenu na grupnu, recimo, dok ne dođemo do tog nivoa svesti. Meditacija je nečiji alat. Znate, uliko muškaraca 40 plus, sjajnih, uspešnih u biznisu, u sportu, umetnosti, čime god se bave, imaju terapeuta, imaju coacha i meditiraju. Ne znam, malo me buni taj deo gde se to kao zvanično sukobi sa našom verom, ali hrišćanstvo je prelepa vera i isto nas uči da budemo zahvalni. Tako da ne mislim da se u suštini kosi sa time da ti sediš i pokušavaš da malo isprazniš svoje misli. To je isto kao i molitva. Ti kada se moliš, ti gledaš da se primiriš jednostavno. Bravo. Da komuniciraš sa tim nečim višim. Tako sad, je. Ako tako ne veruješ u to, to se može zvati meditacija ili kako god, ali poenta isto da u stvari zagrebeš malo ispod površine da vidiš šta ima i da sam sa sobom u stvari postaviš to nešto
tu neku bazu da vidiš odakle krećeš. Bravo. E sada se tu desio novi moment, a to je Mekova kampanja koja je osuđivana od strane velikog broja ljudi ovde. Kako ću ja biti broker ako počnem iz Meka kao prodavac, gde si ti zaista lepo objasnila šta znači ta kampanja, čak su ti portali podelili, zato što veliki broj ljudi i na LinkedInu i na Instagramu je odreagovalo. To shvatili su tvoju poruku, tako mi se čini. Da, jeste. I drago mi je što si se uopšte ohrabrila da nekome objasniš šta to znači. Ajde nam malo više reci o tome i želim da te pitam šta misliš, da li je to primenjivo u zemlji Srbiji na mlade koji trenutno tu žive? Apsolutno primenjivo, uopšte, znači način na koji sam pisala je pre svega u skladu sa mnom kao sa trenerom komunikacije. Ako ja želim da pošaljem određenu poruku i omašim je i ne budu reakcije kakve su bile, ja sam pre svega loš trener komunikacije, o čemu dalje pričamo. Znači, ohrabrila sam se jer je sklapanje rečenica na takav način da pošleš određenu poruku i edukacija ljudi kako to da rade, da poruka bude ispravno shvaćena, moja struka zapravo. I to je ono što me je ohrabrilo. A reakcije su sjajne, ja jako verujem u naše mlade. Jako često se mogu čuti negativni komentari na temu naših mladih i neambicija. Ja ne znam gde su. Ja ne znam gde su ta neambiciozna deca, ja znam decu koja širom otvorenih očiju gledaju klipove na YouTube-u iz onoga što žele da nauče, koji postavljaju bezbroj fantastičnih pitanja na edukacijama kada me pozovu na svoje fakultete. Devojka koja je danas ovde glavna u snimanju, ima 21 godinu, ona noćas nije nigde partijala, nego studira FDU, Anja, jel tako? I ovo je tvoj i hobi i način i da zarađuješ i da sebe promovišeš. Znači, ona... I nedelju ujutru ustala. Nedelja ujutru, kako su nam zvonili satovi, ja mislila sam, imam treba kad idem u jutarnji program, a uglavnom me u jutarnji zovu. Tako da skroz, ja sam krenula kod na jutarnji program. Tako da, ja ne znam gde su ta letargična deca, ja verujem u našu decu, ali kada je potrebno, umem da ubodem prst u oko. A ovaj put sam bila izazvana da ubodem prst u oko i nisam očekivala ovako dobre reakcije. Jer činjenica je da većina studenta misli da je njihovo samo da studiraju i da nakon toga ih očekuju pozicije u fotelji. Ne, diploma fakulteta ti je u šteku da ti, jer će ti zatrebati u trenutku. Bravo, u jednom trenutku u tvoje karijere u kompaniji ne može da raste zato što za tvoj napredak fali na jednu papir. Poziciju na koju se samo napredovanje može doći, treba taj papir. Da, najnoviji trendovi u svetu su takvi da ne treba, pa ti danas imaš Apple, Google, mislim, joj Bože, svako je svako kupio, više ne znam, Google, Facebook, Apple, najveće kompanije u svetu su izbacile taj uslov. Kao toliko su cool i toliko promoviš u neformalno obrazovanje da su BA, bachelor degree, diplomu fakulteta potpuno izbacili. Sve što ih zanima je soft skill i iskustvo. Tako je, i ta neformalna edukacija. I onda sam se ohrabrila zato što ako još uvek ima nekih ljudi koji žive u vremenu, samo ti sine završi faks, samo mama na tacini donosi klopu dok ga ti završiš, a posle te čeka fotelja, oni moraju da znaju da to nije tako. Da. I ja sam kompetentna da kažem da to nije tako, moj radni dan izgleda sastanak sa HR-om i hajde da smislimo kakvu edukaciju ovim mladim ili starim ljudima koji nigde nisu naučeni kako da se komunicira i kako se zapravo vode ljudi. Hajde napravimo edukaciju da mi to nauči. I zbog toga sam se ohrabrila, smatram sebe kompetentnom. I ako nakon toga Biz Life sve to šeruje i kaže HR stručnjak Milica Malešić to prenela, ja sam onako baš ponosna, šerujem mami i tati link i kaže vidite da ne treba diploma fakulteta. Da, što je danas velika zabluda da zapravo treba. E sad, na putu do cilja ne mogu nam pomoći samo fakultetske knjige i predavanje, nego moramo malo i sami, što se već rekla, da se informišemo i edukujemo. A koje su top 3 knjige koje su tebi pomogle na tvom putu razvoja? Toliko sam razmišljala od svih silnih knjiga šta da posložim, pošto si mi napomenula da ćemo o ovome razgovarati. Na šta hoću da kažem, super ljudi preporučuju neke super knjige trenutno i neka ih pročitaju ljudi. Ako mene pitaš koje su to top 3 knjige, neka svako pročita 3 lektire koje nije pročito u srednjoj. Postoji razlog zašto čitamo određene lektire u određenom uzrastu, a nismo dovoljno zreli da ih shvatimo. I najopasniji za svet su ljudi koji se kunu u jednu ili u 3 knjige
koje su možda samo njih pročitali ili su im one promenile život. Mislim da je to jako opasno. Tako da, ja sam old book lover, volim stare knjige. Počnite od Malog princa. Krenite od Malog princa, vidite šta ste još preskočili od jako važnih lektira. Pročitali ste Zločin i kazna sa 16 godina. Super, uzmite sad sa 30-35 da vidite kako će da vam čučne. Lepo će da vam čučne. Sva naučna istraživanja pokazuju da ljudi koji čitaju klasike jako dobro poznaju ljudske odnose. Tako, najbolji trening soft skilla nije nekakva knjiga koja u sebi sadrži znanja koje sam ja razvila na nekim treninzima, nego su lektire koje su preskočene ili pročitane. Klasici. Tri klasika po izboru svakoga ko želi da posluša moj savjet su tri knjige koje su baš za njega. Sada da možeš da se vratiš u tom prošlost, da imaš opet 20 godina, kojim putem bi sad išla? Kristina mi je kao, kad mi dođem s ovim pitanjima, kao profesionalni coach, ovo su ti, dobro, coachova pitanja su uglavnom za budućnost, a ti mi tako staviš upitnik iznad glave, sjajna su pitanja. Ja bih rekla sebi, mala, ako možeš sve isto, ajde probaj. Znači isti put. Da, znači ako je suština, da li bi isto ili ne, isto. I apsolutno sve isto, baš sve isto, i možda bi čak u nekim momentima kada sam mislila da to nešto što hoću da uradim drugačije, ne treba da radim drugačije, još bi brže donela tu odluku. Ali pošto ne mogu da vratim vreme, imam naravoučenije, ove dileme za koje nisam sigurna da li su pravi izbori, da li su preambiciozni ciljevi, dobri su. Na osnovu iskustva iz prošlosti, da. Evo sada da možeš da sumiraš sve ovo što smo pričali, jedna rečenica koju bi, recimo, gledaoci mogli da zapišu sebi kao podsjetnik. Šta je to važno što moraju svakog dana sebe da podsjećaju? Jer mi imamo tu tendenciju da zaboravljamo nešto, da pročitamo, to nas danas pokrene, ali već sutra smo to stavili nekako strane. Šta je to što treba onako na zidu da im stoji ujutru kad ustavimo? Sigurno da ima neka moja mantra, koja bi drugima bila korisna, ali ja sam do te mantre i do rezultata došla zato što sam slušala strica Jovicu koji me učio u biblioteku kad sam imala 6 godina i koji mi je rekao čitaj sve što ti padne pod ruku. I ako bi imala jednu reč i jednu rečenicu s tima da poručim, ja bih im rekla čitajte sve što vam padne pod ruku. Tako da bi to bila pojma. Stigli smo do kraja razgovora, ali ja želim da na brzaka prođemo kroz 10 stvari ili. Ajde, može. Stjordesi ili pilot? Šta bi bilo? Stjordesa. Odlično. Slatko ili slano? Slano, uvek. Ja sam crunchy junkie. Pre čips nego Milka. Dobro. Leto ili zima? Leto. Crni ili plavi muškarac? Moj momak je crn, tako da crn. Dobro. Prošlost ili budućnost? Uvek budućnost. More ili planina? More. Kuća ili stan? Kuća. Samsung ili iPhone? Samsung, isključivo. Ja iPhone ne znam da otključam, ne znam da pošaljem mail sa Apple. Ne znam da otvorim dokument kad mi ga ti pošalješ. Da, a ja još uvijek nisam naučila da treba da ih prebacim u PDF, kad žalim ljudima. Mac ili KFC? Ja sam vegetarijanac i to što promovišem Mekovu kampanju ne znači da promovišem njihovu hranu. Pijaca, pomfrit, gde je bolji, ne znam, ja ne jedem. Ja samo pomfrit jedem iz tih, kad mora tu da se jede, tako da pijaca između Meka i domaći pomfrit, krompir koji oljuštiš i pisaćeš. I poslednje, Beograd ili Sremski Karlovci? Sremski Karlovci. Milice, hvala ti mnogo što si bila moja gošća. Zaista mi je bilo uživanje da provedemo ovih koliko sigurno imamo sad vremena do odgovora. Želim ti sve najbolje u budućnosti. Želim ti da ostvariš sve svoje ciljeve. Da, reci mi, koji je tvoj cilj za budućnost? Da budem dovoljno agilna i da ni slučajno ne pomislim da ono što sad zamislim da treba za 20 godina da ostvarim, da je to. Taj cilj treba da radim. Da budem najbolje u tome što radim. Da, odlično, sjajno. Još jednom hvala ti mnogo. Hvala vama što ste gledali ovu emisiju. Nadamo se da vam se dopala. I ukoliko jeste, slobodno lajkite, šerujte, znate već koje sve opcije imate ispod ovog videa. Do sledeće emisije. Veliki pozdrav iz Zemlje. Ćao!